Imamo još jednu temu, a to je ova priča sa naslovne strane Danasa. Ovako, kažu, u Srbiji aktivno 5,5 miliona neregistrovanih kartica za telefon, pa to mu dođe otprilike kao da svaki punoletni građanin ima po jednu tu neregistrovanu karticu za telefon i očigledno da će biti nekih promjena u tom smislu. Naslov je do prepaid broja mobilnog samo uz ličnu kartu. I ovako pišu, ombudsman i poverenik razgovarali sa direktorom BIA, uskoro će se desiti registracija kupovine svih SIM karata. Rodoljub Šabić kaže da realizacija može da teče samo u skladu sa Ustavom Srbije i dalje se piše da to jeste praksa koja je poznata u svetu i koja prosto živi u većini država. Pa jeste, ali mi smo u ovom procesu globalizacije, totalne informatičke revolucije, tako da je zaista svi zapravo prisluškivani od jednog velikog, imaginarnog velikog brata. Nažalost je to tako. Meni je pomalo, Jednog. naravno, sad mi ovo, uvek mi ono stvara neku, ajde kažem, neki negativan osjećaj kad pročitam nešto ovako. Znači, još 5,5 miliona brojeva će neko da moći da prisluškuje, znate. Ali to je posao bezbednostnih agencija. Pa Njihovo je dobro, da ove brojeve slušaju. ne moguće registrovati. Da, Verujem da ali će se to pazite, odnositi na i brojeve ako nisu kupovane u registrovani, buduće. postoji način da se otkrije ko stoji i ko šalje eventualno neke preteće poruke s tog broja. Dakle, nije to sporno. Dakle, mene pomalo zabrinjava taj nonšalantan odnos naših ombudsmana, znate, ovih za ljudska prava, poverenici za informacije, koji vrlo lako prihvataju da se čak i u zakonske norme unosi ta mogućnost da vas jedna, druga, treća, četvrta, peta, šesta adresa prisluškuje, dakle, da kontroliše vaš život. Dakle, to je pomalo ta nonšalancija. Na drugoj strani se, znači, zaklinju se u slobodu štampe, u slobodu ljudske prava i tako dalje i tako dalje. Istovremeno, ako vrlo lako prihvat, kaže, pa dobro, to je trend u svetu. Pa znate, jeste trend u svetu, slažemo se, dobar deo zemalja Evropske unije ima istu tu, ista ta pravila, da tako kažem, ali istovremeno, ajde da vidimo nešto, ako nešto nije dobro negde, ne moramo baš to da po copy-paste varijanti prenesemo kod nas. Ajde da razmišljamo malo i na drugačiji način. Ali verovatno imamo pravi probleme u radu. Pa pravi, ali znate šta, evo imamo poslednji slučaj preteće poruke koje su stigle našim funkcionerima, predsedniku vlade, potpredsedniku vlade i tako da. Ja verujem da su naše bezbednostne službe uspele da otkriju ko stoji iza tih poruka. Iako su, pretpostavljam, stizale sa neregistrovanih brojeva. Dakle, nije to tako veliki problem u radu, nego prosto je potreba da se neki način, na kraju krajeva naši mobilni operateri, telekom i tako dalje su male policijske stanice, da se ne lažimo. Dakle, oni su u poziciji da vas kontrolišu i ajde, uprkos tome što postoji zakon koji reguliše tako ko sme, ko ne sme. Uvijek postoji ta ljudska slabost, ajde da čujemo šta tu neko priča. Znate, tu može neki običan čovjek, običan službenik recimo u nekom telekom, je li tako, da vas sluša, gleda, prati, kontroliše vaš život i tako dalje. To nije baš prijatna situacija, zato kažem, uvijek kada ovako nešto pročitam, zapravo razmišljam, pa gde smo mi ti do... Kuda idemo? Moramo li zapravo sve što u svetu postoji, ajde kao trend, da prosto preuzmemo bez nekritički? Vidjet ćemo kako će ovo da bude. Mnogo vam hvala što Hvala ste vam. bili sa nama. Mi se vraćamo sa